Više nisam ništa, Zefira. Znaš li zašto te zovem tako, Zefira? Zbog tvojih očiju i dugih, gustih trepavica. Ima nešto u tim očima. Kao da se u dubini zenica vidi tvoje veliko srce i tvoja nepregledna duša. Kad si me volela, bio sam Bog. Bio sam Bog, bio sam car, kralj, bio sam gospodar sveta i bio sam rob. Tvoj rob, Zefira. Okano moja. A sada? Sada više nisam ništa. Koja je to nula od čoveka mogla da izgubi tako divnu i nestvarnu tvoju ljubav? Jedina moja lakonoga. Mirisna moja. Ne znam ni kako si mogla da voliš tu bitangu od mene. Tvoje srce je najdraži, dragi kamen, a ja sam ga slomio. Slomio i lomio dok nije prah postalo. Zefira, sedefasti prah tvojih zenica. Nisi ti ništa kriva. Ti si lepila i gradila kula od sitnog stakla, a ja sam verovao pun sebe da ćeš me zauvek čekati. Nisam te dostojan, divna moja Zefira, okano moja, oči moje. Ti si bila i ostala moja bolna rana. Ja sam sad ništa, a ti si ostala sve.